kao što ste čuli od načelnice, negde oko 90 miliona dinara će se povećati prihodi za ovu godinu i obezbedili smo da svi budžetski korisnici nesmetano funkcionišu, da tako kažemo, u najopštijem smislu. I obezbedili smo sredstva da one javne nabavke koje smo radile ove godine, a koje smo planirali da budu dvogodišnje za investicije, isplatimo u ovoj godini. Tako da sa čistim računima ulazimo u 2020. godinu i mislim da će se tako realizovati budžet za 2020. godinu, da svi budžetski korisnici nesmetano funkcionišu, da izdvojimo određena sredstva za investicije i da čak imamo ponovo višak sredstava. Danas na računu, na primjer, imamo negde oko 470 miliona dinara. Ja očekujem, to je ipak projekcija, ne možemo da kažemo do detalja tačno, ali da minimum 200 miliona dinara budu prenešene kao višak sredstava za narednu godinu. Mi podstičemo naše budžetske korisnike da sve račune izmirimo u ovoj godini, da ništa ne prenosimo i da troše sredstva koje smo im dali na raspolaganje. I nadam se da ćemo uspjeti u tome. Mislim da je malo, onako, zbog toga to ističem, retko da podstičemo da troše ono što im je dato na raspolaganje, jer ako ne troše, znači da se neke od investicije nisu realizovali zbog raznih stvari, kašnjenja izvođača ili loših javnih nabavka ili zbog nekih drugih stvari. Ali se nadam da ćemo, dakle, sve što smo planirali realizovati i da ćemo imati pristojan nivo investicija u 2020. godini. 2020. godina je izborna, naravno. Mi smo odvojili novac za sprovođenje izbornog ciklusa, nekde oko 7 miliona dinara. Ne znamo kada će izbori biti raspisani i održani, ali ono što radimo je da maksimalno omogućimo da budžet funkcioniše normalno i svi budžetski korisnici, bez obzira kako će naravno biti rezultati izbora, da novoj lokalnoj vlasti ne ostavimo dinar duga, ni dinar kredita. Mi imamo negde oko stotinak projekata što u izradi, što pred kraj projektovanja, a neki projekti su već dobili građevinske dozvole. Oni projekti koji su dobili građevinske dozvole, jedan deo njih je uvršten u realizaciju budžeta u 2020. godini, drugi deo će biti u rebalansu u februaru 2020. godine. U mnogi projektima ćemo konkurisati kod ministarstva i u prekograničnoj saradnji. Ja imam neke informacije da će u januaru neka ministarstva raspisati brojne konkurse i da će prednost imati lokalne samouprave koje imaju rešenu projektnu dokumentaciju i mi se za to takođe spremamo.